Velika nam je čast i molim mladog kolegu da prevede ambasadorki koliko može, što je predstavnica jedne velike zemlje i kao što se u filmu s pravom kaže, jedne od već sada najmoćnijih svetskih sila, danas gost u Kulturnom centru Novog Sada. Zapad bi morao mnogo toga da nauči od Indije, a na prvom mestu bi morao da nauči to da je nenasilje osnova i potka svih religija, svih filozofija od kad je sveta i veka, a svakoga dana svedoci smo nasilja nad prirodom, nad čovekom, koje je sve dramatičnije. Šta je koren indijske poruke čovečanstvu? Da je nenasilje najviša dužnost i najviša filozofija. To je ono što se ne vidi kada se gledaju slike ovih izvanrednih hramova, ali to kao poruku treba preneti i na zapadu i na istoku i svima onima koji zveckaju oružjem kako bi nametnuli svoju političku, nacionalnu, versku ili bilo kakvu drugu volju. Još je jednu važnu stvar reći u prisustvu njene ekscelencije ambasadorke, a to je da praksa i vreme pokazuju da će indijski narod i indijska država u srpskom narodu i u Srbiji uvek imati ne samo partnera na diplomatskim osnovama, već i iskrenog prijatelja. To nije diplomatska fraza, to je stvarnost i istina, i kada biste prošetali ulicama bilo kog grada u Srbiji ili bilo kog sela, videli biste da je to tako. Kulturnom centru Novog Sada imponuje što je gospodin gradonačelnik Novog Sada procenio da je sa nama danas predstavnica izuzetno važne zemlje i što je saobrazno tome sa nama tu i gospodin Aleksandar Petrović, moj prijatelj, inače šef kabineta gradonačelnika Novog Sada, koji će vam se takođe obratiti, i to je još jedna potvrda da razumevamo savremene svetske procese i da je Kulturni centar Novog Sada širom otvoren za respektabilnu i važnu kulturu i civilizaciju kao što je indijska. Hvala vam.